Poštovani slušalci, dobro jutro. Sa nama je istaknuti poznavalac dnevno-političkih dešavanja, gospođa najbolja od svih, Lina Radaković. Lina, dobrodošli. Bolje vas našla i samo da vas ispravim, kolega. Rekli ste Lina dobrodošli, a trebali ste da kažete Lina dobrodošla. Nemojte vi mene da ispravljate, nego potrudite se da odgovorite kratko, precizno, jasno i što je najvažnije tačno na moja postavljena pitanja. Da li ste spremni da počnemo? Spremna sam i čekam. Šta mislite o nepostojećoj bolesti koroni? Ne mislim ništa. Ama baš ništa. Šta mislite o slučaju Dragan Marković Palma? Mislim da su ga sjebali. A da li biste vi sjebali nekog na takav način? Ne bi. Nisam tako vaspitana. Šta mislite kad će se povući Igor Jurić sa naše javne scene? Pa kad ga budu sredili. Da li je po vama Igor Jurić heroj ili je kukavica? Morala bi malo da razmislim. Kukavica. Definitivno kukavica. Šta biste vi uradili da ste u ovoj situaciji, ali na mjestu ili premijerke ili predsjednice Republike Srbije, i da se pitate za sve? Zatvorila bi Igora Jurića, Milenu Radulović i Mariniku Tepić. Da li biste pre spavali sa Anom Brnabić ili sa Nebojšom Stefanovićem? Sa Anom Brnabić. Da li biste uopšte spavali sa Nebojšom Stefanovićem? Bi, ako ne bi imala sa kim. Kad biste napisali na Twitteru Igoru Juriću da puši kurac i kad bi vas uhapsila policija, šta biste uradili da vas puste istog trenutka bez ikakvih posljedica i bez ikakve osude? Lepo pitanje, ali ne znam. Pa pušila bi kurac. A šta mislite o vakcini za koronu? Mislim da ampula za vakcinu ne košta više od 5 dinara, obzirom da flaša za Coca-Cola 2 litra košta 15 dinara. Prazna flaša, znači plastična prazna flaša. I mislim da ne košta više od 5 dinara ono što je u vakcini, pa ma šta god da se nalazilo. Da li biste se vi vakcinisali i pod kojim uslovima? Odnosno, da li biste se vakcinisali da vas neko zaposli u vladu Srbije? Da li bi se vakcinisala da me neko zaposli u vladu Srbije? Vakcinisala bi se 2-3 puta. Vakcinisala bi se svaki dan po jednom. A šta biste uradili kad bi vam neko stavio lisice na ruke i vakcinisao vas na silu, ukoliko bi naravno vakcinacija bila obavezna i ukoliko vas ne bi mogli da nahvataju ni na jedan drugi način, osim da vam stave lisice na ruke i da vas nasilno vakcinišu? Pa opirala bi se, šta bi radila? A čega se trenutno najviše plašite? Najviše se plašim da će neko da me uhapsi zbog Twittera. A zbog čega Igor Jurić traži da se Draganu Markoviću Palmi sudi isključivo u Beogradu i to u Višem sudu u Beogradu? Zato što mogu da ga pocepaju od robije. Ali samo u tom sudu. Naravno, kod sudije Zorana Šestića. Da li biste se vakcinisali za 100 dinara? Da se vakciniš, ja za 100 dinara? Pa ne bi se vakcinisala ni za 1000 dinara. Dobro, kapiram, hajde. A koja je najmanja suma za koju bi se vi vakcinisali? Ispod 5000 dinara neću da pričam uopšte, neću da komentarišem. Da li biste se obradovali kad bi bila uhapšena Marinika Tepić ili Igor Jurić? Još kako, pustila bi muziku. A šta radi pokret slobodnih građana, obzirom da je Dragan Marković Palma po svoj prilici nepravedno optužen od strane Marinike Tepić? Gde je pravda u svemu tome? Marinika Tepić misli da je pravda da Dragan Marković Palma završi u zatvoru. U kojem zakonu bi Igor Jurić mogao da se nađe u zatvoru zajedno sa Marinikom Tepić? Naravno razdvojeno, ona u žensko odeljenje, ono u muško. Pa to je ugrožavanje sigurnosti Dragana Markovića Palme.
poštovani slušalci, bila je to čistačica Lina Radaković, istaknuti politikolog iz Beograda. Prijatno i do slušanja.